vidio Bojan Neđe moju kapu, jebo sliku svoju. A, kako si ovako bez kape, nemam kape. Bio vojnik ili civil, sve jedno ti je kape, nemaš ili imaš kape. Kako si ovako gologlav, Bojan, a? Ja sam htjela da ti kažem da te volim i da će ti stvarno biti dobro sa mnom i da... E, nemoj da me ostaviš. Gadiš mi se. Što piješ, Petiško? Oj. Imaš ličnu kartu? Imam pasoš. Da vidim. Lule, šta diluješ? Slušaj, idem ja do grada da vidim ili ima nešto za Duku. Doću ja najkasnije za sat. Ti gledaj televiziju, baba ako plače daj joj keks. Hajde, čao. Šta kaže ovi? Če da putuju, a? Če kurac da putuju. Izađi napolje. Zađi! Samo sam teo ovo svetlo da ugasim. Šta ima? Ništa. A ima li naši? Pa svi smo naši. Gdje se na ono malo... Koju? Ono malo, ono... Koju? Idem popit pivu.